Ćao svima. Danas ću vam pričati o skidanju šminke sa lica kao i o pripremi lica za šminkanje. Krenut ću od šminke za oči, pošto je ona najteža za skidanje. Ukoliko koristite vodootpornu šminku, pogotovo maskaru, bit će vam potrebno dvofazno sredstvo za skidanje šminke, kao što je ovo od Maybellina. Šminka sa oči se skida tako što se koristi običan tufer koji se natopi ovim sredstvom, zatim se prisloni na oko i sačeka par sekundi dok šminka ne krene sama da se rastapa. Potom se laganim pokretima vuče na dole dok se ne skine sva maskara, odnosno šminka koja postoji na očima. Uvek će ostati nešto ispod oka, to uvek možete skinuti običnim štepićem za uši koji stoji uspravno, dakle samo laganim pokretima idete levo-desno. Važno je da posle skidanja šminke sa očiju očima date odgovarajuću negu kremom za oči, bilo kojom. Dakle, važno je samo da se redovno to koristi, zbog toga što se često dešava da taj deo oko očiju bude isušen i da šminka onda izgleda jako ružno kada se nanese. Izgleda kao da imate mnogo više bora nego što zaista imate. Što se tiče šminke na ostalim delovima lica, dakle, šminka se skida običnim mlekom za skidanje šminke. Međutim, jako je važno da posle skidanja šminke lice pređite tonikom za lice, zbog toga što će vam vratiti pH kože na normalnu vrednost i sprečiti razvoj bakterije pojavu buljica. Možete koristiti ovo sredstva kao što je ovo Vichy 3-in-1, dakle to je mleko za čišćenje lica, losion za čišćenje lica i sredstvo za skidanje šminke sa očiju. Onda nemate potrebu da koristite jedno i drugo, dakle tu imate sve u jednom. Ukoliko nemate šminku na licu, već samo želite da je pripremite za šminkanje, bit će dovoljna micelarna voda, ali je važno da posle toga licu date odgovarajuću negu u vidu dnevne kreme koju inače koristite. Što se tiče usana, šminka sa usana se skida identično kao i šminka sa očiju. Dakle, mogu se koristiti iste sredstva, s tim što naravno posle toga koristite labelo ili balzam koji inače koristite. Želim samo da napomenem da koliko možete, što više izbegavate korišćenje ovakvih maramica za skidanje šminke, zato što su one jako agresivne i isušuju kožu. Dakle, najbolje bi bilo da šminku skidate ovim redosledom kojim sam vam objasnila i onda nećete imati nikakvih problema. To bi bilo to za ovaj video. Ukoliko vam se video svideo, lajkujte i pritisnite ispod videa subscribe i ukoliko želite nešto drugo još da pogledate, možete slobodno da mi pišete u komentarima. Ćao!